Pressing. Pressing. Mi smo krenuli emisiju Pressing koja je koncipirana tako da u jednom razgovoru napravimo kompletnu analizu određenog perioda. Prvog dana tamo prošlog ponedjeljka bili su ovdje predstavnici Radničkog, predstavnik kluba i sportski direktor, sutradan direktorka Dunava, to je bio deo našeg ugovora sa njima. U četvrtak gosti su bili Milan Popović, predsjednik Skupštine opštine i Branislav Kostić, zamenik predsjednika opštine još uvijek i direktor direkcije. U petak je gost bio Zoran Stanković, direktor javnog regionalne deponije. Danas najavili smo naš gost, najavili smo i na portalu, gospodin Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća vodovode i kanalizacije, kome odmah želim dobro jutro. Dobro jutro. Sutra će biti gosti predstavnici opštine Babušnica. U sredu je gost Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Zatim dolazi Neša Đorđević, direktor sportskog centra, pa direktor Toplane. I u ponedjeljak 30. pretposljednjeg dana ove godine dolazi predsjednik opštine Pirot Vladan Lasić. Veliki posao. To je naš pokušaj da zajedno sa vama napravimo pogled u sve ono što smo radili u ovu našu životnu borbu u jednoj godini i da na neki način u nekim okvirima koliko je moguće to u zemlji Srbiji planirati malo na duži rok, pogledamo ono što sledi u narednoj godini. Generalno, čuli ste ove ljude, vi ste čovjek koji je veoma odgovoran i dugo u ovom poslu, ima dobru saradnju sa svima. Bane Kostić je rekao da u svim poslovima zovemo one koji također učestvuju u tome kada se nešto kopa, kada se nešto radi i tako dalje. Koje meri je, dakle, generalno pitanje, koje meri je da, a sa Milanom Popovićem i Kostićem, pored ostalog, razgovarali smo i o tom unutrašnjem nekom funkcionisanju lokalne samouprave, gde je odgovornost, disciplina, odnos prema radu, poštovanje, sve to jako bitno. Dakle, jedno generalno pitanje za vas. Jeste zadovoljni kompletnim funkcionisanjem i saradnjom sa određenim institucijama, organima, mislim na lokal? Naravno da jesam. Bez neke dobre kohezije i bez jedne dobre ekipe nema ni uspjeha. Svedoci smo ovih 9 ili 10 godina, na neki način, eto, predsjednik opštine imao skoro 10 godina kako je na čelu naše opštine, pa smo vidjeli neke rezultate koje su postignuti, a ti rezultati nisu mali. Od uređenja trgova, keja, izgradnje hale, na kraju krajeva ja ću se osvrnuti na ono što mi radimo, znači preko 25 km kanalizacije, pre svega u selima, uredno vodosnabdevanje, znači mnogo, mnogo toga je urađeno i naravno da su ovi poslovi rađeni u jednom teškom vremenu. Znači, čini mi se da u Srbiji nema nekih lakih vremena, uvijek je nekih ekonomskih i finansijskih kriza bilo. Tako je bilo i ovih proteklih 10 godina, ali Pirot nije stao, Pirot je ulagao i napravio nešto što je, čini mi se, izuzetno, izuzetno dobro. Bez dobre saradnje s lokalnom samoupravom, a i između javnih preduzeća međusobno, naravno da nema rezultata. Čini mi se da ono što nam, opet kažem, par puta predsjednik opštine rekao, možda pojedinačno nismo najjači igrači, ali kao ekipa smo dobri. Čini mi se da smo ovako zajednički i pošteno radeći uspjeli da napravimo nešto što na čemu nam mnogi drugi gradovi u Srbiji zavide. Upravo to, dali ste mi šlagvort za sljedeću konstataciju. U nekim srpskim relacijama javno preduzeće vodovi i kanalizaciju je samo vrh. Javno preduzeće Komunalac također u samom vrhu. Opština Pirot po pristupu, po obradi projekata, po razumevanju procenama onoga što će biti, po dva sertifikata koja je dobila i da ne nabrajam šta sve. Dakle, Pirot ima vrednosti koje su veoma značajne i malu digresiju ću napraviti. Preki dan su ovdje bili Boža Maljković, poznati košarkaški trener. Bio je Bata Đorđević, bio je Lale Lučić i oni su oduševljeni. Kažu, prošli smo gradom, videli smo mnogo toga ovdje i iskreno rekli, bravo Piroćanci, dosta ste, mnogo ste uradili. Ja sam odmah sam se glasno tamo pitao, što sam ne znam, radio neki posao detalj, neki koji je jako bitan ili nije bitan, da očigledno drugi više vide koliko smo dobri u mnogim stvarima nego što to mi sami sebe ovdje poštujemo.
Jeste to osjetili, kao vi veoma često se okupljate tamo, predstavnici, direktori javnih preduzeća, vodovoda i kanalizacija, i pretpostavljam da, da vam je drago što dolazite iz Pirota. Evo, tu je bila Marija Stanković. Dunav na ovakvom području je jedan od uspešnijih u porodici kompanije Dunav. I da ne nabrajam sad druge stvari. Baš tako, znači imao sam prilike da na raznim susretima, znači evo samo kroz ovaj program KFE-a preko 18 gradova općina učestvuje, pa se veoma često viđemo, učešće u radu privredne komore, učešće na raznim sastancima. Moram da priznam da je prijatno ovaj biti Pirćanac, jer ljudi o nama stvarno imaju jako, jako lepo mišljenje, i to mislim s pravom. Nama je problem uvek ono što nemamo pravu meru. Ili smo nekritički prema sebi, smatramo da smo najbolji na svetu, ili pocenjujemo ono što smo napravili i što imamo. Ja vam ovom prilikom bih hteo samo jedan primjer da iznesem, ovaj, kada govorimo o toj dobroj saradnji između javnih preduzeća, između lokalne samouprave i javnih preduzeća. Na pragu smo da dobijemo jednu veliku donaciju za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na nivou grada. Predstavnici Nemačke razvojne banke KFA su bili, tražili određene saglasnosti i papire iz opštine, i već posle sat vremena razgovora su zaključili da imamo izvanrednu saradnju s lokalnom samoupravom. Znači, dok je u nekim gradovima jako, jako veliki problem da se dobiju neke osnovne dozvole, da se donese bilo kakva odluka na skupštini, ili se uglavnom tamo svađaju i raspravljaju, oni su bili impresionirani kako to u Pirotu brzo i efikasno radimo, i plod svega toga je da od 15 tih nekih kandidata ostalo je svega 7, a među njima i Pirot. Znači, eto, praktična prednost jednog nečega što se zove dobra saradnja između lokalne samouprave i javnih preduzeća. Ja sam želio na samom početku da to skrenemo, na taj detalj skrenemo pažnju, jer je jako bitno. Bitno je za nas, bitno je za to da se izražava poštovanje prema svemu onome što radi vodovod, prema svemu onome što radi pozorište, koje je među najboljima u Srbiji, da ne brejam sad primjere, jer ukoliko mi ne budemo vrednovali, ne filozofiram, govorim iskreno, tu sam dete rođeno ovde na ovom prostoru kao i vi, dakle ukoliko mi ne napravimo nekakav odnos, da prosto budemo svesni da vredimo, kao što vredi Tajers, kao što vrede mnoge druge naše pirotske stvari, da se isprsimo i pokažemo svetu, najbolji ljudi, mi smo po tome i tome zaista za primer. Ako ne cenimo sebe, neće nas svakako ceniti ni drugi. To je jedna poznata priča. Mislim da smo mi u mnogim oblastima života napravili veliki, veliki pomak, da smo stvarno dobri, i to je naravno i obaveza da i dalje radimo. Znači, ne treba imati kompleks prema nekim uslovno rečeno veličinama, da li je to pre Beograd ili neki drugi grad. Mislim da smo bolji, bez obzira, kažem, ovaj, što je Beograd prestonica od svih njihovih javnih preduzeća, u mnogo čemu, kažem, da li je to oblast kulture ili sporta, jesmo uređeni, možda nemamo toliko para kao što oni imaju, ali sa onim sredstvima i onim resursima kojima raspolažemo, mislim da smo maksimalno efikasno i dobro radili sve ove projekte koje smo napravili. Evo i ta Božićna škola i tako dalje. Dakle, sve sam ovo želeo da kažem, da pokušamo da ipak razmišljamo o sebi i našim ljudima sa mnogo više poštovanja. Sad izlazimo iz jedne godine koja je bila komplikovana. Komplikovana, menjala se vlast, svaka vlast koja dođe, ona okreće papir, pa stavlja novi papir, piše nove uredbe, piše nove zakone. Pa ću i vas, kao što sam pitao i Popovića i Kostića, pitati, koliko vam smeta to da je ta neka procedura, te izmene zakonskih propisa, uredbi i tako dalje? Tamo krenete da radite na jedan način, kad ono, što kažu deca, kad ono, međutim, dogode se neke stvari. Ajde najprije o tome, s obzirom da, a posle dođu kontrolori, revizori, pa kažu, aha, vi niste to uradili tako, uradili ste onako. Koliko ta, kako oni to zovu, setit ću se pa ću vam kazati, ta borba sa tim papirima i sa tim uredbama, koliko je to giljotina papira? Da. Pa najpre mislim da je veliki problem za Srbiju što svaka promena vlasti znači otprilike da život počinje tog trenutka i sve ostalo se pre toga briše. Ne govorim to samo sad za ovu vlast, to su radili i pre toga i mnogo pre toga, i svaka promena vlade ili vlasti nažalost znači najčešće negiranje svega onoga što je bilo pre toga i neki novi početak u životu. Mislim da je to jako pogrešno, znači u svemu tome uvek ima i dobrih i loših stvari, bilo bi dobro da dobre sačuvamo, da one koje su loše ispravimo, ali evo, nažalost, to je tako. U ovom trenutku čini mi se da u nekim ministarstvima
rade ljudi koji nemaju dovoljno nekog niti životnog, niti profesionalnog iskustva i zatrpani smo raznoraznim propisima. Znači, govorilo se veoma često o giljotini propis, o tome da će biti mnogo papirologije ukinuto. Mi sada na kraju ove 2013. godine uglavnom radimo popunjavanje raznih upitnika, zatrpani smo statističkim podacima koje moramo da dostavimo, lična karta firme, milion nekih stvari za koje ja ne vjerujem da će iko ikada u nekom ministarstvu to da pogleda. 167 vodovoda ima... A to zaustavlja? Pa naravno, kada dobar deo radnog vremena morate da iskoristite na birokratiju i na popunjavanje nekih formulara. Ja bih volio da to donese neki boljitak, ali nisam siguran, jer papirologija nikad nije mogla da napravi neki veliki pomak, nego samo rad na terenu. Ovo je bio neki uvod, direktore, da malo neke stvari onako otvorimo. A sad ću vas najpre zamoliti, vi ste u kontinuitetu direktor i ja se zalažem za to da svi uspešni ljudi ostanu na svojim mestima jer se drži taj kontinuitet u radu, što je jako bitno. Javno preduzeće vodovod i kanalizacija u ovom trenutku po organizaciji, po broju radnika, po tehnološkoj opremi, imajući u vidu ovu 2013. godinu, kako bi procenili? Pa najprije, znači, mogu da vam kažem ono što smo govorili prošle godine i preprošle i pre 8 i skoro evo pre 9 godina, javno preduzeće vodovod i kanalizacije dalje ima 103 radnika i 10 radnika sezonskih koje koristi tokom sezone. Znači, mi nismo radili ono što rade republička javna preduzeća gde ima otprilike 3, 4 ili 5 puta više zaposlenih. Broj zaposlenih u vodovodu se nije menjao, iako je obim posla više struku uvećan i obim investicija naravno mnogo, mnogo veći nego što je to bilo ranije. To je ono što je osnovno, što ja moram da istaknem sa ponosom, znači nismo podlegli nikakvim pritiscima, odnosno to u Pirotu i nema, znači mi radimo svoj posao i pokušavamo da te neke komunalne probleme rešavamo na najracionalniji problem. Skoro tome i neka organizacija posla je ostala potpuno ista, znači jedna mala firma sa stotinak radnika kao što je Vodovod, snabdeva vodom preko 16.000 potrošača ili preciznije negde oko 16.200 priključaka ima kada je u pitanju voda. Znači imamo negde oko 120 km vodovodne mreže u gradu, još negde 50 km u selima. Imamo opet oko 110 km kanalizacione mreže samo u gradu i sada mogu da kažem s ponosom još 25 km kanalizacije u selima. To je mreža koju morate 365 dana u godini da održavate, da sve funkcioniše i ja mislim da svo ovo vreme što se tiče Pirota nije bilo nekih većih problema u vodosnabdevanju. Kako procenjujete, ajde, i kadrovsku strukturu, rekli ste 103, to je to, ali da li je potreban eventualno vreme, ponekad je zahteva da dođe neki novi mladi ljudi koji, da li su to tehnolozi, ne znam šta, građevinski inženjeri, ne znam ko, ali interesuje me da li je tim na čijem ste čelu trenutno dobro, da li im treba centar for, možda neko na sredini terena, figurativno govorim, i onaj drugi deo koji je, s obzirom da vam prestaje veliki projekt, o tome ćemo posebno, i interesuje me ta tehnološka, odnosno tehnička opremljenost. Kada govorimo o kadrovskoj strukturi, ona je zadovoljavajuća, znači 8 visokoškolskih obrazovnih ljudi, 3 sa višom školom, negde oko 15 sa srednjom, 51 kvalifikovani radnik, znači to je otprilike nešto što bi bilo u ovom trenutku možda dovoljno za jedno dobro funkcionisanje javnog preduzeća vodovod i kanalizacije ovde u Pirotu. Naravno, ako govorimo s sportskim rečnikom, uvek je potrebno najčešće je potreban centrofor, najteže je naći centrofora. To je verovatno možda povremeno, znači ja hoću da vam kažem da za ove 9 godine što se tiče kadrova ili pogotovo menadžmenta niko nije došao, niko nije otišao, to je ista ekipa. U igran tim. Osim možda odlaska u penziju, znači eto, ostalo je ta ista ekipa i to je dobro funkcionisalo, ali to ne znači da ne treba ponekad malo osvežiti ekipu. Naravno, u tome će nam sad biti velika prepreka novi zakon o zapošljavanju koji jednostavno od naredne 2 godine sprečava zapošljavanje. Ako sada želite da nekoga zaposlite, čak i ako neko ode u penziju, vi morate da pišete vratno zahtev Ministarstvu financije pa da vam neko na vladi Srbije odobri da to možete da uradite. Ja ne znam kako će to u praksi funkcionisati, ali vam kažem, da li će vlada Srbije da zaseda da bi se zaposlio jedan radnik u Surdulici, Grdelici, Pirotu, Vranju, Leskovcu. Mislim da je to već previše birokratije i nije se desilo ono što smo svi očekivali, što svi želimo, znači jedna totalna decentralizacija ili regionalizacija
političke i bilo kakve druge scene u Srbiji, najpozvaniji da brine o komunalnim preuzećima u svojoj sredini lokalna samouprava. Ona zna kakvi su problemi, ono treba da odgovara pred građanima za funkcionisanje javnih preuzeća, a ne neko u Beogradu koji maltene, stvarno mislim da ne zna kakvi su problemi. U svakom slučaju, recite mi, kasnije kada budemo govorili o 2014. tu ću dodatno da vas to pitam, ali recite mi, što se tiče te tehničke opremljenosti, jeste zadovoljni s obzirom da vi mnogo toga sami radite, to je prvo, i drugo, da neka posebna sredstva nemate iz budžeta. Tako da sve što radite sami sebe održavate i plus one projekte koje imate. Pa najprej što se tiče tehničke opremljenosti, ona je na zadovoljavajućem nivou. Govorimo o zahtevima u 2013. godini. 2014. godina će biti, o tome ćemo posebno. Da, da, znači što se tiče tehničke opremljenosti, naravno dovoljan broj rovokopača, kamiona, svega toga imamo sasvim dovoljno. S tim da smo pokušali, ili sam bar ja pokušao, da napravimo jednu firmu koja će biti poprilično fleksibilna. Znači pomenuo sam malo čas 10 sezonskih radnika. Kada ima posla, oni su s nama. Kada nema posla, kao što će sad biti tokom sezonskog perioda, oni nažalost neće biti u radnom odnosu. Tako da ova firma, govorimo o vodovodu, Pirotskom, može da bude i građevinska firma u nekom trenutku i da izvodi radove, jer mi na kraju krajeva skoro sve izvodimo sami svoje radove za naše potrebe, a može da se bavi samo održavanjem. To je, čini mi se, jedna velika prednost kada je organizacija firme u pitanju, znači možete troškove da svedete na jedan racionalan nivo, a opet po potrebi možete da budete i firma koja će raditi ozbiljne poslove, a ozbiljni poslovi su ako napravite 25 km kanalizacije sopstvenom mehanizacijom i sopstvenom radnom snagom. Hteo bih još da kažem da smo za ovih nekoliko godina obnovili vozni park, pogotovo kada taj deo me interesuje, da. Da, kada su u pitanju automobili za majstore, za hitne službe, znači tu smo kupili potpuno nove automobile Dacia Caravan koji potpuno odgovaraju našim potrebama, znači mogu da stanu sav alat, pumpe, pet radnika i to su ispalo ovako sasvim jedno dobro rješenje za te neke naše mobilne ekipe. Ova teška vozila, ove mašine, druge... Da, posjedujemo tri rovokopača kombinovana po kvalitetu sam vrh u ovom trenutku što se na tržištu može naći, tako da je to sasvim dovoljno za neke naše potrebe u ovom trenutku. Sve ovo što ste rekli, ova 103 radnika, oprema i sve to omogućili su da, ja se nadam, sada ćemo je analizirati, uspešno završite 2013. godine. Evo prilike da podvučete liniju. Kad povlačimo liniju, moram opet na još jednu stvar koju ste vi ovde pomenuli, znači malo koje javno preduzeće u Srbiji može time da se pohvali, a to je da javno preduzeće vodovod i kanalizacija Pirot posluje bez sredstava iz lokalne samouprave ili republike. Znači, izvori finansiranja su sopstveni, ne samo za osnovno funkcionisanje i održavanje sistema, nego i za sve investicije o kojima ćemo vjerojatno tokom emisije govoriti. Da. Znači, to su isključivo sredstva javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Nažalost, kažem, malo je takvih javnih preduzeća u Srbiji i mislim da je to možda jedan od najvećih uspeha. Znači, sve ove mere koje sada vlada Srbije ili država Srbije pokušava prema javnim preduzećima da uradi, imaju za cilj da u jednom trenutku javna preduzeća budu potpuno samostalna. Mi to već jesmo. Mi smo, znači, jedno 10 godina ispred svih ovih ostalih. Svi ostali će imati veliki problema da smanje radnu snagu, da postanu ekonomsko održivi na tržištu. Tako da, eto, kažem, to je jedna naša velika prednost u ovom trenutku. Vi sami pravite fondove, iz fondova isplaćujete zarade, iz fondova investirate u određene poslove, pa ću vas sad zamoliti da i taj deo kažemo. Šta je tokom 2013. KFE mi ne dirajte. To o KFE-u ćemo posebno razgovarati. Dakle, sve ostalo. Pa ono što smo i planirali za 2013. godinu, bilo je pre svega završetak kanalizacije u Podgoržani. Preko 22 miliona dinara je uloženo od 2013. godine da bi taj posao priveli kraju. I ja mogu da kažem da evo u ovoj zadnjoj, predzadnjoj nedelji 2013. godine definitivno smo priključili sve one koji su to do sada želeli. Znači, koji su želeli i platili. Da, koji su želeli i platili celokupni iznos ili neku ratu ili već ugovoru koji imaju omogućavamo na 24 ušli mjeseci. Ušli u posao sa vama. Ušli u posao s nama. Svi koji su želeli, znači, su priključeni u Podgoržani. Verovatno će
tokom naredne godine možda biti još po neko ko će se predomisliti i to poželjeti, ali znači u ovom trenutku ja mogu da kažem da je, što se nas tiče Poljska Režana i kanalizacija, taj posao završen. Kad ste već počeli kanalizaciju, da zaokružimo celu priču o kanalizaciji. Znači, kada podvučemo crtu, vidjet ćemo po okončanoj situaciji vratno negde preko 9 km kanalizacijone mreže u Poljsku Režani je završeno, negde blizu 70 miliona je vrednost čitavog ovog projekta. Koliko je to nama bilo teško, hoću samo da vam ilustrujem nekim ciframa. Znači, nešto oko 20 miliona su prikupili meštani za čitav ovaj projekat, 7 miliona je došlo iz NIP-a, to je 27 miliona i od 27 do 70 miliona je sve investicije javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Moram da priznam da nam je bilo poprilično teško finansijski da ovo sve izdržimo i upravo možda zato previše pričamo o ovim ciframa, ali ono što vam je bilo teško toliko godine, potencirate vjerojatno više puta. Ali evo kažem, to je za nama, završili smo jedan veliki posao. Finansijski gledano, možda ne fizički na terenu, negde oko 15 miliona ove godine će biti otplata kredita za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda Krupac. Znači, tamo smo napravili, ako se sećate, za Krupac postrojenje za prečišćavanje. 24 rate smo dobili za plaćanje i mi još uvijek znači otplaćujemo to postrojenje, tako da finansijski gledano i to je bilo ovako poprilično veliko opterećenje za poslovanje. Pokušali smo da rešimo i neke sitnije probleme tipa Berilovac, druga visinska zona što se tiče vode, to smo radili. Činimiđinica, to je 20 kuća koje nisu imali vodu, znači tamo ćemo bukvalno, nadam se, pa evo tokom nedelje da presećemo traku i da kažemo evo i ovih 20 kuća smo rešili. Uložili smo opet nekih možda 7-8 miliona dodatno u nešto što nismo planirali da radimo, to je vodovodna mreža u gradu. Znači imali smo neke ulice i neke radove jednostavno gde se... Tu ste već počeli, da? Da. Dešavali su se česti kvarovi, nisu mogli da čekaju ni KFN niti bilo što drugo i mi smo morali tamo da intervenišemo, znači opet kažem i tu je otišlo ovaj dosta para na sve to. Uradili smo projektnu dokumentaciju za izvor i Berilovac. Ja očekujem da to bukvalno 27. će svi ti projekti budu kod nas u kancelariji. Znači, građevinski fakultet iz Niša je to radio. To je to što smo obećali ljudima, znači da ćemo nastaviti priču o kanalizaciji po selima. I to naravno košta. Eto, ajmo malo sela detaljnije. Vi ste uradili dosta sela, ali oni dolaze skoro svaki dan. Ranije navika bila drugačija, izbjegavali saradnju sa vama. Sad se utrkuju i prosto mole. Da napravimo tu neki presek. Pa što se tiče sela, znači evo ja sam nastavio investicije u ono što smo najviše radili u 2013. godini. Kažem opet, nekoliko miliona je koštalo samo zamena mreže u selima Mali i Veliki Jovanovac. Znači, sela nismo zaboravili, dosta toga se radilo, iako Jovanovac nije u tom trenutku bio prioritet, nego smo planirali pre svega Barić, Čiflik i Petrovac, zbog trajalosti mreže, jednostavno to je bilo iznuđeno. Tako da smo malo promenili plan u 2013. godini i dosta par uložili za sela Veliki i Mali Jovanovac. Kažem, to opet doprinosi jednom stabilnom vodosnabdevanju kada su u pitanju ova sela. Ja sam sada pomenuo samo neke najvažnije stvari i sve se kreću u nekim milionskim okvirima. Tu opet smo imali neke 3 miliona za kupovinu vozila za majstore, to smo već pomenuli, znači za te naše ekipe koje otklanjaju kvarove. I kada se sve to skupi, mi ćemo sigurno imati preko 50 miliona investicija u 2013. To sam teo da zaokružite te neke cifre, ajde da tako kažem, ako nije poslovna tajna, to neko finansijsko poslovanje, kako se zaokružili godine? Nije poslovna tajna, sve što se radi u vodovodu je naravno javno. Transparentno. Transparentno, znači svako može na svoj zahtev dobije bilo koji papir uvid u naše poslovanje. Na kraju krajeva i ovo moje gostovanje ovde upravo zato... I veoma česti pozivi jutarnji kada sve govorite, tako je. Upravo želimo znači da što detaljniju sliku poslovanja naše javnog preduzeća da prikažemo našim potrošačima da bi otprilike videli gde ide taj njihov novac koji kada plaćaju vodu. Znači, kao što vidite, najveći deo toga, osim pokrića onih osnovnih troškova, se vraća na neki način kroz investicije. Nije tajna, znači, kada govorimo o poslovanju, evo ja sam, pošto već pominjemo ove investicije, mi smo planirali negde oko 50 miliona investicija, imat ćemo sigurno 10% više od toga, negde oko 55 miliona će biti investicije na kraju godine ako govorimo o ostvarenju plana investicije. Što se tiče poslovanja finansijskog,
biće svakako pozitivno kao što je bilo i do sad. Ukupni prihodi će biti negde oko 245 miliona, 243 miliona će biti naravno onaj minus prihodi i rashodi. Sve u svemu negde oko 2 miliona očekujemo da bude prihod u 2013. godini. Govorim sada o orijentacionim ciframa, jer ove sve naše analize i plan koje smo radili praktično su urađeni na dan 1.12.2013. praktično bez ovog zadnjeg meseca, pa je moguća neka manja korekcija i što se tiče investicije i što se tiče poslovanja. Ali kao što vidite, znači, ne dovodi se u pitanje ono osnovno. Plan investicija ne samo da će biti ostvaren, bit će premašen bar za 10%, bit će pozitivno poslovanje javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, imat ćemo verovatno naplatu i bolju nego što smo očekivali. Naša želja je uvek negde da to bude oko 90%, mislim da ćemo imati par procenata više. Znači, koji god parametar da uzmete u poslovanju javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, mislim da je pozitivno. Pressing. Pressing. 21,5 minut je do 10 časa, dragi slušalci. Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća vode, vode i kanalizacije, naš gost. Evo, čuli ste i ove naše poruke koje šaljemo. Ajde to da vas pitam. Kako je naš odnos? Voda je izuzetan resurs. Mi smo svedoci tokom leta Čačak bez vode, ne znam, da ne nabrijam gradove bez vode i tako dalje. Vi ste na vreme obezbedili brojne izvorište i to ćete mi reći još jednom da ponovimo to, onda ulicu u kojima je još ponešto rađeno. Dakle, taj deo, kakav je naš odnos, jer vi ste mi, pored ostalog, kada smo se dogovarali o svemu ovome, rekli jednu stvar koja vama možda ne ide u prilog, a važno je sve ukupno, a to je da napravimo jedan reklamni spot u kojem ćemo kazati štedite vodu, manje ćete platiti. Ja sam vam tada rekao, pa nemojte takvu reklamu, ne moraju da štedimo vodu. Jeste. Ajde ovako, najprej oko izvorišta. Izvorišta su obezbedile neke generacije pre mene ili pre nas, pre onih koji sada trenutno rade u vodovodu. Znači, od 61. godine neko je razmišljao o vodosnabdevanju u gradu, mnoge generacije su, znači, utkale svoj trud i znanje u ovo javno preduzeće i zahvaljujući tome Pirot ima dovoljno vode. Ali sama voda na izvorištu nije dovoljna ukoliko ne održavate mrežu. Mi smo, znači, od svih ovih godina negde oko 10 km vodovodne mreže zamenili pre svega iz sopstvenih sredstava i to svakako doprinosi tome da se smanje gubici, da ta voda koja vam je na raspolaganju može da dođe do potrošača. Vi možete da imate reke i jezera na izvorištu, ali ako vam je loša mreža i teče na sve strane, ta voda neće da dođe do potrošača. Tako da kažem, nije dovoljno samo da vam priroda nešto da, nego morate i sami da se potrudite i da uložite u mrežu. To je pripalo, čini mi se, ovoj generaciji ljudi koji sada rade u vodovodu, znači jedno tehničko osavremenjavanje, smanjenje gubitaka i naravno želimo i mi da ostavimo nešto što će neke druge generacije da koriste. Da podsjetimo samo, odnosno da ponovimo, koji su kapaciteti koje izvorišta imaju i koliko mi trošimo na zapadu, pored ostalog, jedan od kriterijuma za kulturu života i koliko ljudi troše vode. To je jedan drugačiji pristup svemu ovome. Dakle, samo postavimo, izvorišta su ta i ta, kapaciteti ti i ti, u sekundi toliko i toliko, naše potrebe u jednom periodu, u letnjem periodu su te i te. Dakle, to da vi faktički držite pod kontrolom sve potrebe. Pa, znači, glavno naše izvorište je izvorište Krupac. Njegova izdašnost je od 200 do čak 1000 litara u nekom maksimumu. Kavak, kao naše drugo izvorište bez kojeg svakako ne bi mogli da funkcionišemo, znači maksimalna izdašnost je do 100 litra i Gradište, uslovno rečeno, kao jedno rezervno izvorište do 100 litra otprilike ima izdašnost. Potrebe Pirota se kreću između 200 i 250 litara u sekundi tokom letnjeg perioda, tako da iz svega ovoga vidite da u suštini Pirot ima dovoljno vode na raspolaganju. Ali ono što možda malo zabrinjava, mi smo ušli već u treću godinu koja je ovako baš sušna i u ovom trenutku su sva naša izvorišta na minimumu. I taj minimum je dovoljan za snabdevanje grada bez ikakvog problema. Znači, kada kažem minimum, to znači da Krupac može da da 200 litra, kada kažem
neki minimum na kavaku, on trenutno radi 130 litara svega jer nema potrebe za većom količinom jer nije potrošnja veća, tako da eto, znači i taj neki minimal, neka izdašnost naših izvorišta je sasvim dovoljna da grad Pirot ima dovoljno vode. Naravno, verovatno možda se postavi sledeće pitanje, šta bi bilo kada bi industrija koja je nekada u Pirotu funkcionisala, funkcioniši, da li bi onda Pirot, mislio, da. Da li bi onda Pirot imao dovoljno vode. To je možda odgovor na one gde mi opet hoćemo da ulazimo u neka nova izvorišta, pa kaže, a šta će, zašto to da radimo kad Pirot ima dovoljno vode. Pa da, ima u ovom trenutku zato što možda industrija ne radi ili ono što radi stvarno svi štede maksimalno vodu, što je sasvim razumljivo, ali mi hoćemo da stvorimo preduslove i za nešto što će možda jednog trenutka biti mnogo veća potrošnja vode u Pirotu. A to znači, mi smo već započeli neka istraživanja na Sarlahu, pa smo stali pre svega zbog radova na autoputu, znači ne znam kako će tamo... Da su oni profesori kada su dolazili, sve ćemo se o to... Da, znači tu imamo nekih potencijalno 30 litara u sekundi, ali stali smo tamo zbog radova na autoputu, hoćemo da vidimo da li će to uticati na naše izvorište ili ne. Postoji još nekoliko potencijalnih mogućnosti za vodosnabdevanje poput Ćataše i Bezdana i naravno najveći kapacitet i najveća mogućnost za vodosnabdevanje je jezero koje se nalazi tu blizu Pirota. Da. Tako da ako govorimo o nekoj perspektivi što se tiče Pirota, ne bi trebalo da bude nikakvih problema u vodosnabdevanju ni sada ako govorimo o nekom kraćem periodu, a mi ćemo svakako preduzeti i imati dosta investicija koje će omogućiti u nekom dužem vremenskom periodu da Pirot bude grad koji nema problema kada je u pitanju vodosnabdevanja. Pitali su ljudi ovih dana i tražili da vas pitam kada je u pitanju Zavjesko jezero kao prirodni resurs u kojom, na koji način razmišljate vi o toj vodi tamo koja, osim što proizvodi struju i ovako u punom koritu Niševa odlazi u nepovrat, da li postoje neka razmišljenja planska kada je taj deo u pitanju? Naravno da postoji to jako, jako ozbiljno razmišljenje. Što skupa, skupi projekti, pa je to kao problem, čeka se bolje vreme ili šta, u kom pravcu idu razmišljenja? Ko su vaši sagovornici? Pretpostavljam da vi lokalna samouprava imate to, ali kako, koji putem ići da se to obezbedi? Pa kada govorimo o ovakvim projektima, oni se naravno mere, njihova vrednost je u milionima evra, znači naravno da je skupo, ali to ne znači da mi ne radimo. Znači, kada kasnije budemo govorili o KFE-u i rekonstrukciji crpne stanice Berlovac, to je osnovni preduslov da bi mogla da se koristi voda. Morate da imate dobro prečišćavanje vode, znači jednu filtersku stanicu koja će filtrirati tu vodu. Bez obzira što se nama čini da je ta voda perfektna, dešava se na jezeru kretanje zbog odnosa toplo-hladno, da se mulj pojavi, znači morate da imate dobre filtre da bi sve to odstranili. Znači da bi uopšte razgovarali o vodi sa jezera, preduslov je rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, a kao što znate, mi smo praktično na pragu da ti radovi tamo krenu. Tek kada to uradimo, onda možemo da razmišljamo, odnosno među vremenom ćemo vratno napraviti neke projekte vezane za jezero. Tu naravno postoje dileme da li direktno voda sa jezera ili možda iz otvaračnice koja je vlasništvo hidrocentrale, naravno ukoliko budemo našli zajednički interes, što je mnogo kraći put i mnogo, mnogo jeftinije. Tako da postoje dve varijante. Ono što smo mi umeđu vremenu uradili u jednom projektu koji je finansirala Direkcija za vode, znači to je ipak jedna državna institucija, ugradili smo naše pravo da koristimo vodu sa jezera. Na neki način stavili ruku na taj resurs da se ne desi da neko drugi to koristi mimo nas. Tako kažem da na neki način smo preduzeli neke mere institucionalne. Imamo neke dakle, planove. Razmišlja se o tome. Naravno da se, pa bilo bi stvarno neracionalno da imate milione i milione kubnih metara kvalitetne vode nadomak Pirota, a da o tome ne razmišljate. Uvek stigne i pitanja, pa i sad o nekoj fabrici vode koja bi možda mogla se napravi pa da se to izvozi, ne znam, ajde sad su popularni Emirati i tako dalje. To je jedan deo i drugi deo pitanja koje su ljudi postavili, možete pretpostaviti, to je Dag Banjica. Pre nego krenemo na 2014. godinu, samo mi još to recite. Fabrika vode, nekada je Niš bio zainteresovan što se tiče jezera i neke fabrike vode, nažalost, čini mi se da su tu neke republičke institucije žele
da one obavljaju taj posao, a ne mi i ne neko javno preduzeće na teritoriji Pirota. Nažalost ili na sreću, Niš je u ovom trenutku odustao jednog takvog projekta, našao neka izvorišta valjda okolini Niša, tako da to nije aktuelno. Ali svakako je to veliki potencijal, u nekom trenutku se čak razmišljalo da bi to jezero bilo dovoljno da snabdeva i Sofiju vodom, znamo da i oni povremeno imaju problema, ali kažem, to već prevazilazi moć jednog javnog preduzeća poput... To je kompleksan projekt. Da, upravo tako. Znači, to ostaje za neke veće, neku veću priču. Mi ćemo se zadržati, znači, bar ovoga što se tiče Pirota u ovom trenutku i onoga što je naš posao. Ali, već smo govorili da, uslovno rečeno, imamo možda u nekim trenucima i višak vode, neka razmišljenja o nekom flaširanju vode, bar kod mene jesu postojala i mi to najčešće vezujemo za ono što ste vi htjeli da pitate za Dak Banjicu. Što se tiče Dak Banjice, tu nema ničeg novog, znači nema potencijalnog investitora, neka platforma na skupštini. Treba da se usvojila. Para i treba sigurno tržište dalje. Upravo jer tako. Nismo samo mi, tu je konkurencija velika, svi to sad radi. Ja stalno ističem podatak da... Neki su i propali na tome, neću ih pominjen ko. Da, da. Što se tiče Evrope, jedino je Albanija iza nas po potrošnji te neke flaširane vode po prodaji. Znači, ako želite time da se bavite, morate da izvozite i morate da imate neko spoljno tržište. To opet podrazumeva... A takvih ima ovde tu što ima. Pa negdih možda 40 punionica vode u Srbiji postoji. Neki rade dobro, većina jako loše, a kao što ste rekli, neki su uspjeli čak i da propadnu. Da. Gospodine Nikoliću, ono što je na neki način ne samo značajno po vrednosti, po onome što će raditi, već i po odrazu, po poštovanju prema javnom preduzeću vodovod i kanalizacije kao jednoj ozbiljnoj firmi. Naime, u Srbiji će u nekoliko gradova KFE realizovati taj projekat i vi ste, da tako kažem, vrednovani time što ste dobili. Ja znam da ste i tokom ove godine veoma često prisustvovali mnogim edukacijama, osim što ćemo dobiti materijalne vrednosti, dobili smo i intelektualne vrednosti, mnogo toga su vas učili i naučili, tako da 2013. je protekla u pripremama. Čekamo 2014. pa ću vas zamoliti samo da nabrojite šta ste sve tokom 2013. radili kada je KFE u pitanju, a znam da ima dosta toga, pa ćemo preći na konkretno za 2014. Znači, uz sve pohvale za program KFE-a, gde vam se odjednom stvori mogućnost da dobijete ili koristite neka 3 miliona evra, što su velika suma novca, znači da rešite neke probleme, da unapređite svoj sistem, ide uvek i ona kritika na račun konsultanta, a to je činjenica da najmanje 6 meseci, ako ne i više, kasnimo sa ovim programom. Znači, najava je bila za oktobar 2013. godine da ćemo krenuti s radovima. Nažalost, to se pomera, nadam se sada definitivno, za april. Tu sa nama nema veze nikako. Da, za april mjesec 2014. Nije vezano za Pirot po najmanje, jer mislim da smo mi sve naše obaveze davno završili i spremni smo da prihvatimo sve to. Ali ovdje sa nama su, ja sam to pominjao, i Jagodina, i Aleksina, Trstenik, Leskovac i Vranje. I pošto je to zajednički program i zajednički tenderi idu, mnogo toga zavisili od drugih. Drugi su bili možda malo spori u realizaciji onoga što su morali da urade i otud svo ovo zakašnjenje. No, ja se nadam da ćemo u aprilu mesecu te neke prve radove videti ovde na terenu. Šta mi imamo spremno što se papira tiče da bi mogli da radimo? Drugo, vi ste imali brojne edukacije. Sve ukupno, u kojoj smo fazi? Šta smo uradili za KFE? Šta nam prestaje? Znači, što se tiče edukacije, trajala možda više od godinu dana, teme su bile različite od onih tehničkih, od poput obuke za GIS, geografski informacioni sistem, pa do nekih finansijskih i ekonomskih, bukvalno jedno uputstvo kako se vodi firma, koje parametre trebate da gledate, do ideje za call centar koji smo mi realizovali, jeste bila ideja, znači, KFE-a. I na kraju krajeva, evo, očekujemo da bukvalno sa prvim danima 2014. godine dobijemo i novi integralni softver, to je opet neki poklon, to je ono što se ne vidi direktno, kažemo, jel ćemo dobiti, što je jako bitno, znači, za poslovanje firme, znači jedan sveobuhvatni integralni sistem, poslovni softver, i nadam se da će sve to unaprediti naše poslovanje.
Što se tiče onog drugog tehničkog dela, znači u ovom trenutku jedini spreman projekat potpuno je rekonstrukcija vodovodne mreže, o kome sam već govorio. Znači negde oko 6 km bi trebalo da se uradi najmanje iz ovih sredstava. Prvi deo tendera je već obavljen, to je takozvani tehnički deo tendera. I ja sam već spomenuo, tri firme su bile u tom trenutku: Sanivod, CMC slovenački i Peštan. Tri firme su, što se tiče materijala. U kojoj smo fazi tu? Vi ste to objavili na našem radiju, ali čekam, ko je dobio posao? U ovom trenutku to još ne znamo, znači trebalo je prošle nedelje da bude i taj drugi finansijski deo otvaranja. Zbog manjkavosti u dokumentaciji kod slovenačke firme odloženo je sve za 10. januar. Znači 10. januara očekujemo otvaranje finansijskih ponuda, tada ćemo znati ko je dobio ponuda što se tiče materijala. Odmah posle toga ide tender za izvođača radova i ja se nadam da ćemo biti spremni za početak aprila da krenu radovi. Postoji čitav spisak. Ajmo ulica. Da razdvojimo, idemo prvo na vodovodnu mrežu, koliko para i gde sve? Pa govorim samo o orijentacionim ciframa, negde oko milion evra će biti za rekonstrukciju crpne stanice, za rekonstrukciju vodovodne mreže. Da. Oko 1.400.000. Ajmo prvo na vodovodnu mrežu. Da, znači evo ja ovako isčitaću vam ove ulice koje da, planiramo. Da, veoma interesantno. Verovatno će to mnoge naše potrošače interesovati. Znači, zamena i azbesta, pre svega azbesta, ali i dotrajalih plastičnih cevi će se raditi u ulici Dobrodolskoj, ulica Pobede, 37. divizije, Čika Jove Zmaja, Rogoz, Majora Tepića, Bore Stankovića, Milentija Popovića, Cerska, Hadžinešina, Beogradska, Jastrebačka, Tanaska Rajića, Braće Daskalović, Niška, Kragujevački oktobar, Stojana Miladinovića i Save Nemanjića. Ovo su ulice koje će se raditi kroz program KFE-a, a hoću da mnogima kažem da se ne brinu ako njihova ulica nije na ovom spisku, a možda trebaju da se radi, jer mi u 2014. godini predviđamo još 4 miliona dinara iz sopstvenih sredstava i sredstava vodovoda da uradimo možda još neke ulice koje nisu na ovom spisku. Moram da vas pitam, po kom kriterijumu su određene ove ulice? Kriterijum je, znači, materijal, pre svega azbest želimo da zamenimo, znači kao materijal koji... Tu je svuda azbest. U većini slučajeva, ne svuda, u većini slučajeva, znači jedan kriterijum je materijal, znači azbest želimo da izbacimo potpuno iz sa naših ulica, i drugi veoma važan kriterijum je učestalost kvarova, znači naš call center ili postoji jedna statistika gdje jednostavno pratimo gdje smo imali česte kvarove tokom godine. Ako ste imali 5, 6 ili 10 intervencija tokom godine u jednoj ulici, to znači da je taj materijal definitivno za zamenu. Tako da su to dva kriterijuma za kada smo pravili spisak ovih ulica. Višestruki je dobitak, azbest se stavlja se ovo, a i s druge strane pretpostavljam da će gubitak u mreži biti sveden na nekakav minimum. Upravo tako, krajnji cilj je da smanjimo gubitke u mreži. Drugo, želimo da poštedimo neprijatnosti naše potrošače, znači ako imate 10 puta tokom godine intervenciju, znači da 10 puta po par sati neće imati vodu, to znači opet ruiniranje asfalta i mnogo, mnogo toga, znači povećani troškovi održavanja. Znači na taj način smanjit ćemo troškove održavanja, smanjit će se gubici i zato se upravo ovo i radi, a kažem, mreža je negde stara 30-40 godina, jednostavno veće vreme da se zameni. Dobro, to je taj prvi deo, drugi deo po KFE-u. Po KFE-u drugi deo, rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, već pomenute kada ste me pitali za vodu sa jezera, znači negde planirana investicija oko 1.400.000 evra, opet kažem, govorim samo o grubim ciframa koje mogu da budu ili veće ili manje. Šta ona podrazumeva i šta se time dobija? Kompletna rekonstrukcija crpne stanice, ona podrazumeva zamenu filtra, povećani broj filtra, potpuno druga ispuna, nove pumpe, frekventne regulatore, znači jedna potpuno nova savremena crpna stanica. Zašto smo to krenuli da radimo? Pa u prvom trenutku pre svega da bi eliminisali mutnoću koja nastaje povremeno na Krupcu i gdje Tijabara ili pola grada ima problema tokom godine. Sada smo imali dve godine bez tog problema, ali to ne znači da naredne dve ili tri nećemo imati problema i upravo zato smo ovo hteli da uradimo. Ali kada već radimo zbog mutnoće, ja sam već rekao, stvorit će se i preduslovi da možemo da koristimo i vodu sa jezera i zatvaratnici ili već kako god bude. Znači to je opet neka dobit od jedne ovakve rekonstrukcije. Samo da vas pitam, ajmo sad i o dinamici nekoj. Ovo prvo, pretpostavljam se protegnuti kroz duži period godine
ovom, sa ulicama? Pa prvi pet ili šest ulica koje sam pročitao, početak radova april mesec i rok za završetak je svega 3 meseca, ne smije da bude duže, računajući i vraćanje u prvobitno stanje, odnosno asfaltiranje. Da. Tako da su rokovi relativno kratki, ovo je drugi deo svakako do kraja godine. Hoćete ići jedno za drugim ili ćete neke stvari raditi paralelno, jer recimo rekonstrukcija i Berilovac nemaju neke, bog zna kakve, tehnološke veze. I još jedno pitanje, ovo tenderove. Hoće li za svaki deo neko biti posebno raspisivan tender ili će jedan te isti raditi? Ne, sve ulice dobija jedan izvođač. Ne mislim na ulice, mislim na ovo. Dakle, rekonstrukcija vodovodne mreže, jedan tender. Berilova crpna stanica, drugi tender. To su potpuno različite stvari, nisu vezane, znači različiti tenderi, potpuno drugi izvođači, znači ti poslovi uopšte nisu vezani, tako da će biti razdvojeni. Znači, pomenuli smo već taj drugi projekat crpne stanice Berilovac, za njega još uvijek nemamo kompletnu dokumentaciju, jednostavno projektant koji je na nekom tenderu dobio posao, radi se o srpskoj firmi, nije završio posao. Znači, kada srpske firme uđu u posao, onda izgleda imamo malo i problema i zakašnjenja. I kako to? Očekujem za mesec, dva najdalje da imamo projekte i projektnu dokumentaciju, u drugoj polovini godine tender, i pošto to čak nije vezano sve za vremenske prilike, i tokom zime bi vratno moglo da se radi. Znači, tu se radi dosta o tehnici, tako da očekujemo, kada govorimo uopšte o ovom programu KFE-a, sve ovo bi moralo da se završi najkasnije. Dok su vam dali rok? Najkasnije za naredne 2,5 godine bi moralo sve da bude gotovo. Hoće li ova rekonstrukcija vodovodne mreže biti, rekao ste, 3 meseca, ali ćete još nešto dodatno? To znači tokom ove godine bi se to radilo, iduće godine bi se to radilo? Upravo tako, znači 2014. godina bi bila posvećena pre svega rekonstrukciji ovih ulica i zameni vodovodne mreže. Imate i treću. Treći monitoring, za koji čak i u ovom trenutku nemamo predstavu koliko bi moglo da košta, ali mi imamo, znači, taj fond do 3 miliona evra koji treba da iskoristimo, to je kompletan monitoring sistema. To je ono što smo želeli da merimo, protok i pritisak. Negde oko 600.000. Grubo govorimo, znači protok i pritisak u gradu na više mesta, kako bi mogli da pratimo šta nam se dešava u mreži, ali hoćemo da obuhvatimo i čitav naš sistem, a to znači izvorišta i sva sela u ovom trenutku, 16, bit će ih, nadam se, veoma brzo 17. Da objasnimo našim slušalcima, gledalcima portala, da će to biti faktički neki, ajde, taj, ja tako figurativno kažem, mini Houston. Tu ćete imati na dlanu sve šta se događa kada je u pitanju vaša mreža, je li tako? Upravo tako, znači u ovom trenutku... Gde su kvarovi, gde se gubi? Da, ako imamo kvari, ne javi neko sa terena, znači na periferiji, mi ne znamo šta nam se dešava u mreži. Ovako ćemo biti u situaciji da ako se primeti pad pritiska u mreži, znamo da nam se nešto dešava, dežurna ekipa odlazi. Monitoring sve obaveštava. Da, upravo tako. Ali ono što je posebno važno, znači u ovom trenutku mi imamo 16 sela o kojima brinemo. Tamo jednostavno ne znamo šta se dešava ukoliko dežurni majstor ne ode i ne proveri šta se dešava. To nam stvara, prvo oduzima vreme majstoru, drugo pravi troškove zbog goriva i odlaska. Znači, kada pokrijemo monitoringom i ta sela, onda ćemo moći iz jednog centra da pratimo šta se dešava tamo, da li pumpe rade, da li je hlađenje u redu. Znači, to će poprilično racionalisati, čini mi se, na neki način i potrošnju goriva, i vreme naših majstora će moći da se koristi mnogo racionalnije. Uvek pitam za dinamiku. Ovo je raspisan tender, čekamo. Ovo crpna stanica, još smo u papirima, odnosno još su oni u papirima, a ovaj monitoring u kojoj smo fazi? Znači, tu očekamo završetak projekta, u drugoj polovini godine raspisivanje tendera, tako da ova dva projekta, zadnja o kojima smo govorili, realno je da bude kraj 2014. i početak 2015. Ono što će se... Ruku na srce, 2015. Pa, ajde da budemo oprezni i da kažemo 2015. Ja se prosto ne osuđujem da ono što direktno od nas ne zavisi, da dajem neke posebne prognoze, ali evo, to bi otprilike bila neka dinamika kada su u pitanju ovi radovi. I još samo da pomenem ono što je možda relativno mala cifra, kroz ovaj program smo provukli i na neki način rekonstrukciju stanice u Kozaračkoj, znači tamo imamo problem kada su velike padavine, hoćemo da zamenimo pumpe i da uradimo novu automatiku i elektroniku, pa smo uspeli da nekih možda 60.000 evra odvojimo i za tu namenu, iako to nije vodovod, nego više kanalizacija, da pokušamo na taj način rešimo Kozaračko, nosu barije. Dali ste mi šlagvort za kanalizaciju, ali pre toga ću vas pitati,
sveukupno KFE, pod kojim uslovima ne može svako dobije, vi ste se plasirali, bit će tu nekih para koje dobijate, bit će tu nekih obaveza, recite na koji način se zatvara finansijska konstrukcija. Od pomenuta 3 miliona evra, 900 hiljada evra je donacija, to. Znači mi smo u obavezi da u narednih 10 godina vratimo 2 miliona i 100 hiljada evra sa kamotom od 3,40. Ima neki grace? Taj grace period je praktično na neki način teče. Još, znači, od trenutka kada smo krenuli u proces edukacije i svega, praktično smo imali taj grace period i on će isteći negde krajem sledeće godine, odnosno početkom 2015. godine. Tako da i otplata se planira, znači, za decembar 2014. ili januar 2015. godine. Naravno, po ratama i po dinamici izvođenja radova. Možete moći nositi rate, koliko su otprilike rate, se zna računica neka? Upravo zato su stručnjaci KFE banke napravili jednu simulaciju koliko bi trebalo... Ima neke garancije koje su dali? Pa mjenica je naravno garancija za plaćanje, da. Opet garancija i lokalna samouprava, evo krajnji garant prema KFE-u je država Srbija, koja je na kraju krajeva i potpisala ugovor od 25 miliona evra sa nemačkom državom, da. Za ovaj program. Gospodine Nikoliću, većina ovoga se tiče vode. A ima malo da kažemo kako se planovi 2014. godine kada je u pitanju kanalizacija. Prvo grad. Kada je grad u pitanju, predvideli smo za sledeću godinu nešto što se zove elaborat o stanju kanalizacije u Pirotu. Sredstvo od milion dinara. Jel ima neki KFE za kanalizaciju? Pa pobenut ćemo verovatno i to kasnije, naravno ukoliko se, kako kažu, sklope neke kockice, možda će toga biti, ali u ovom trenutku ja govorim o sredstvima koje će izdvojiti vodovod, ono što je sigurno. Da. Dakle, znači, ulazimo polako i u te planove za 2014. Da, govorimo o 2014. Tako godini. Znači, da bi znali šta da radimo s kanalizacijom u gradu, mora najprije da se uradi elaborat. Opet ćemo angažovati verovatno građevinski fakultet. Tu imamo velike, izvinite, tu imamo velike probleme, neki znaju, neki ne znaju, negde tesne cevi, negde su nivoji različiti, tako da ne daj Bože da se ponovi onaj jun, one godine kada je poplava bila. To je veliki problem i to je krupan zalog. To je veliki, veliki posao, postoji nešto što inženjeri zovu matematički ili možda preciznije hidraulički model, kako za vodovod, tako i za kanalizaciju. Mi taj model za vodovod imamo, za kanalizaciju nemamo. Znači, upravo ovo što ste vi sada pomenuli, moramo da znamo gde, kakve cevi moraju da budu, da li treba negde rekonstrukcija ili ne. Merenja moraju da se obave u sva 4 godišnja doba da bi dobili pravi rezultat. To je veliki posao. To je veliki posao, znači na mnogim mestima merače moraju da se ugrade i to je stvarno veliki posao koji će trajati godinu dana. Jel se zna, izvinite koliko ja sam dosta pitam, jel se zna koja je po dužini kanalizacijona mreža u gradu samo recimo? Jel ima taj uvid? Da, da, pa u samom gradu negde oko 110 km je kanalizacijona mreža. Zamisli da se napravi uvid koliko je sve to. Zato i pominjem da je to po vrednosti, mi smo tu odredili nekih milion dinara za takav elaborat, po vrednosti je vratno ne preveliki posao, ali jako, jako važan i jako važno da ga stručni ljudi urade, jer to je bukvalno putokaz šta dalje i kako ćemo dalje. Znači, mi smo svo ovo vreme, čini mi se, mnogo više pažnje i sredstava posvećivali vodovodnoj mreži kada je grad u pitanju nego kanalizaciji. Kanalizaciju ćemo bukvalno tek sada načeti. I nadam se da ćemo dobiti odgovor šta dalje. Kada ste mi pitali da li postoji neki KFE za kanalizaciju, pa on postoji teoretski kroz onu mogućnost ako dobijemo donaciju za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Uspeli smo kroz razgovor sa predstavnicima KFE-a da milion evra predvidimo i za tu namjenu. Ja se samo nadam da država naša neće pokvariti uslove koje Nemačka banka daje, a to je 95% donacije. Samo digresija mala, se vratim na vodu. Da li postoji, ranije je bilo druga Visinska, treća Visinska, da li postoji neko naselje u gradu koje je onako malo više gde ne može da stigne voda? Dakle, da li voda stiže u sve delove grada, da tako kažem, ova naselja okolna time podrazumeva? Ako se sećate, prošle i preprošle, odnosno pre 2 godine smo napravili rezervoar za potrebe druge Visinske zone. Prilično smo na taj način stabilizovali vodosnabdevanje u toj drugoj visinskoj zoni i u ovom trenutku mislim da uglavnom svi dobiju dovoljno vode. Izuzetak mogu da budu neke 5 ili 10 kuće
ne zbog toga što nema vode, nego zato što vodovodna mreža još uvijek nije adekvatna. Tako da ćemo, kažem, te neke uslovno rečeno sitne probleme da rešavamo u hodu. Kao što nam je Brilovac 20-ak ili 30 kuća nije imalo pritisak tokom leta, evo to smo rešili. Uradili nove pumpe, znači uradili tamo hidrofonsko postrojenje i rešili taj problem. Znači na taj način ćemo vjerojatno rešavati sada i te neke, bukvalno ponekad i pojedinačne probleme. Vraćamo se kanalizaciji, čekajući neke KFE, ali imate neki uvid, recimo, gde je baš onako incidentno, alarmantno, gde mora, znam da je Kozaračka komplikovana, znam recimo u centru grada da je nivo da uvek poplavi one podrome u domajena, u bivšem Poletu dole i tako dalje. Kanalizacija je niža u odnosu na nivo. Dakle, koji su delovi grada alarmantni ako kad napadnete kanalizaciju, gde ćete pre? Pre svega Kozaračka. A Kozaračka napravi problemi u drugim delovima grada kada se kanalizacija, ne zbog samo atmosferskih padavina, nego i zbog podzemnih voda. Znači, šta je problem? Problem kanalizacije i problem Kozaračke su pre svega podzemne vode. Rovitoze. I nesavršenost naše mreže, gde znači jednostavno u kanalizacionu mrežu ulazi voda iz podzemne. Širina cevi fi? Pa možete da stavite koliko god hoćete ovaj cevi, uvek će biti dovoljno podzemnih voda u barju da ih napuni i to onda stvara probleme i u drugim delovima grada. Znači, vidjet ćemo kroz ovaj elaborat, kažem, na neki način ćemo raditi tamo tu crpnu stanicu za prepumpavanje. Možda ćemo čak u tom delu grada da razdvojimo fekalnu od kišne kanalizacije. Ali kažem, ne bih sada da prejudiciram, to je posao inženjera i to ozbiljnih inženjera koji trebaju da nam daju odgovor na sve ovo. Tokom 2014. godine hoćete li bar negde, s obzirom da će KFE biti u prvom planu, negde raditi nešto kada je u pitanju kanalizacije? Što se tiče radova na terenu, verovatno ne, znači ja sam vam rekao, znači ne možemo da radimo ako ne znamo šta treba da radimo, što se tiče grada. Na pamet ne može. Da, upravo tako. Što se tiče sela, kada već govorimo o kanalizaciji, o našim planovima, ja sam već rekao, mi ćemo do kraja godine imati projektnu dokumentaciju što se tiče kanalizacije za Berilovac i za Izvor. Sljedeće godine hoćemo da završimo projektnu dokumentaciju za Veliki i Mali Jovanovac, Trnjana i da uradimo reviziju projekta za Veliko selo koje ima neki projekat, ali za koje mislim da nije dobro. Šta tu želimo da uradimo? To je na neki način vezano i za ovaj elaborat za grad. Lako ćemo sada napraviti te projekte i možda i nije preveliki problem da se uradi kanalizacija u tim selima, ali ne znamo šta ćemo s tom vodom. Ona ne može direktno da ide u reku, znači moramo ili da vodimo prema gradu ili da radimo mini postrojenja za prečišćavanje. To je znači druga velika stavka koju očekujemo od određene institucije, fakultete ili neka druga institucija da nam da odgovor. Tehno-ekonomski elaborat šta s tim selima i gde ćemo tu vodu. Da li je isplativije da radimo mini postrojenja ili uz neku rekonstrukciju gradske mreže da vodimo prema gradu pa da to na taj način rešimo. Zato kažem, sledeća godina će biti poprilično posvećena problemu kanalizacije, ali pre svega stručnoj proceni šta dalje. Da. Kada sam pravio neki... Strategija više. Upravo tako, neku strategiju mora da se napravi. Kada sam pravio neki četvrogodišnji plan, moram da priznam da smo otprilike to podelili upravo tako, na neke 4 godine šta ćemo i kada raditi i taj ciklus bi otprilike toliko trebao i da treba. Ajmo o selima kada je u pitanju voda. Rekao sam malo pre da postoji veliko interesovanje, postoji neki četvrogodišnji plan u osvajanju sela, znam da ponorci jedva čekaju da se njihov problem reši, čekaju i drugi. Sami su krivi ranije kada je voda odnudio, oni nisu hteli, bilo im skupo i tako dalje. Ali puna su nam usta brige o selima, međutim treba tim ljudima omogućiti sve tehničke uslove, infrastrukturne uslove da bi se odlučili da ostanu tamo. U ovom trenutku mislim da više... I to što bi vi radili je takođe doprinos to smanjenju te migracije sa sela u grad. Da, naravno, dužni smo da i onima koji žive na selu obezbedimo jednake uslove života kao i u gradu. I tek onda možemo da govorimo o poljoprivrednoj proizvodnji, o ostanku. Ako ljudima ne pružite šansu za kvalitetan život, ne možete od njih da tražite stalno da se nečega odriču i da žive negde gde nemaju elementarne uslove. A kada ste pitali za plan, mislim da u ovom trenutku sela više imaju plan kako da osvoje vodovod. Nego mi njih. Da. U ovom trenutku 16 najvećih sela je već u našem sistemu. Već koliko... To je zaokruženo. Da, upravo tako. Funkcioniše, saradnja dobra. Funkcioniše, ali želeo bih samo da se vratim na to da smo preuzeli i Sukovo, i Vojnegovac, i Barje Čiflik.
i da u tim selima još uvijek nismo uradili sve ono što smo planirali ili što smo obećali. Znači, puko potpisivanje ugovora ne znači ništa ako tamo ne ulažite nekoliko miliona, najmanje ako mnogo toga ne uradite. Mislim da to želje i naše i svih onih ljudi koji tamo žive. A hoće li meštani malo da učestvuju? Pa mislim da ne treba da učestvuju, jer onog trenutka kada uđu u naš sistem, oni plaćaju vodu. A, dobro. Iz tog novca na neki način bit će finansirano i sve ono što mi radimo. Odnosno, i taj novac neće svakako biti dovoljan, morat će i dodatno ulaganje vodovoda. Znači, onaj ko plaća vodu, on u tog trenutka ne treba više da brine ni o investicijama, niti o bilo čemu, to je briga javnog preduzeća vodovoda i kanalizacije. Zašto vam ovo govorim? Da ne možemo brzo da preuzimamo sela, veoma je često pitanje, pa ajde još pet, ajde još šest sela. To bi bilo jedan populizam gdje ljudima nešto obećavamo, a ne možemo da ispunimo. Znači, u našem programu predvidjeli smo negdje oko 3 miliona da uložimo sljedeće godine u sela, ali sam već rekao, ostali smo dužni u selo Petrovac, opet ima jedno manje naselje ili desetak kuća koje nemaju uredno vodosnabdevanje, moramo da radimo novi vod, možda skoro 1000 metara. Barić i Flik, moramo da zamenimo određeni deo mreže da bi imali uredno vodosnabdevanje. Znači, to su sela koje su već u našem sistemu, a gde moramo da ulažimo određenu sumu. Kada su u pitanju nova sela, mi ćemo već od sutra zajednički formirati komisiju, odnosno već smo napravili komisiju sa selom Blato. Verovatno će desetak dana potrajati taj obilazak i zajednički zapisnik o stanju njihovog vodovoda. Ja očekujem da prvih radnih dana u 2014. godini sa selom Blato potpišemo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Tako, na vaše pitanje, ako je to pitanje koje je sljedeće selo, selo Blato će biti sljedeće u sistemu vodovoda. A koje su to sela gde ima problem, gde nema izvora, gde morate da pravite neke duge mreže, znam da je ponor sličan tome, ali koje su pod navodnicama incidentna sela, odnosno sela gde je teže uraditi, to je prvi deo pitanja, i drugi deo pitanja, da li govorimo o ravničarskim selima, da bih vas posle toga pitao šta sa ovima u planinskim predelima. Kada govorimo o preuzimanju sela, opet nije to neka moja puka volja kako ću i s kim sarađivati, znači postoji tu neki kriterijum. Uslovi mora se ispuniti. Da, naravno, kriterijumi su pre svega veličina sela, postojanje poljoprivredne proizvodnje, postojanje škole, znači tamo gde je uslovno rečeno, gde su sela živa, ima smisla ulagati 2, 3, 5 ili 10 miliona. Ako tamo imate par staračkih domaćinstava, pitanje je opravdanosti ulaganja, znači to se pre svega odnosi na planinska sela gde stvarno jeste problem. Tako da upravo kada govorimo o nekoj dinamici, govorim po ovim kriterijima oko preuzimanja i naravno mora da postoji volja samih meštana ukoliko to žele. To što s nekim selima ne potpisujemo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji i ne naplaćujemo vodu, ne znači da su vrata vodovoda zatvorena za sva ostala sela. Naprotiv, mnogo sela, ja ću vjerojatno napraviti jedan spisak sada na kraju godine, koje nisu u našem sistemu, imala su našu pomoć i na kraju krajeva to ispadne milionska suma gde ste morali negdje da im pomognete oko pumpe, negdje da date neke delove, negdje da im pomognete u radovima. Znači, i sva ona sela na neki način jesu naša moralna obaveza, bez obzira što zvanično nisu pod našim patronatom. Koje vas sela najviše brinu osim tog ponora koji pomenjamo stavno? U ovom trenutku ja jedino ponor vidim kao veliki problem. Sva ostala sela... Šta je problem? Udaljenost izvorišta ili uopšte nemaju izvorišta ili morate da im dovedete vodu sa nekog izvorišta okolo? Problem je što... Susedno selo ne daje vodu, šta? Konfiguracija terena, selo Ponor jednostavno nema dovoljno vode, njihovo izvorište nije dovoljno za snabdevanje sela, tokom leta maltene presuši. Tamo su rađene istražne bušotine, ne znam, do dubine možda od 100 metara i tamo nije bilo vode. Nisu našli vodu. Znači, tamo su već preduzimane neke mere, ali voda nije nađena. Zadnje dve godine na neki način koliko toliko normalizujemo situaciju time što svakodnevno po dve cisterne vode idu prema Ponoru, to je 24.000 litara vode. Sve dok vremenske prilike budu dozvoljavale, a sada dozvoljavaju, ta voda se uliva u njihove rezervare. I dalje to radite? Da, upravo tako. Tako da oni u svojim kućama imaju vodu. To jeste za nas veliki trošak i veliki napor, ali u ovom trenutku nema drugog iznosa. Plaćaju oni to? Pa, uslovno rečeno, onako, recimo da je to zadovoljavajuće. Ne sjajno, ne odlično, ali je zadovoljavajuće. Ima i tamo, nažalost, čini mi se ponekad malo i svađa i rasprava oko nekih stvari, ali to je možda i prepreka za... Postoji još neki ponor u Pirotskoj opštini ili ne? Ne,
što se tiče vodovoda, čini mi se da je kod Ponora najgore. Ja sam već rekao da postoji... Što se tiče tehničkih mogućnosti, na to mislim. Da. Mi smo uradili projektnu dokumentaciju za selo Ponor, znači šta bi bilo rešenje od suvodola prema Ponoru, novi cevovod, dva prepumpavanja i dve crpne stanice i vrednost preko 22 miliona dinara bi vratili. Hoće li suvodolci da im dadu vodu? Nije to voda suvodola, to je mreža vodovoda, znači i vodovod je pravio mrežu do suvodola, tako da tu... A koliko bi to brat bratu koštalo para? Negde oko 22 miliona dinara, to je velika investicija. Negde, čini mi se, sredinom godine je bio jedan konkurs ministarstva koje vodi Velja Ilić, ministarstvo za infrastrukturu, ako se ne varam. Mi smo konkurisali, poslali svu dokumentaciju, pa vidjet ćemo kako će se sve to odvijati. U suštini mi imamo sve potrebne papire i konkurišemo gde god se pojavi neka mogućnost za sredstva republičkog. Kako situacija u planinskim selima? I kada govorimo o tome, planinska sela sad interesantna, recimo evo, palo mi na pamet Rasuci, interesantna za taj nek seoski turizam. Ali ako hoće Englezi da odu tamo, onda mora da imaju mogućnosti da se umiju, da se okupaju i tako dalje, pomenuo sam Engleze, što nema veze. Dakle, kako je situacija što se tog dela tiče? Ima li tu nekih razmišljenja? Je li došao neko da vas pita? Da se neko interesovao? A bilo je sporadičnog interesovanja. Znači... I kakve su tehničke mogućnosti? Naravno, zato kažem, u mnogim selima čak i ne znamo pravu situaciju. Niti kakva je njihova mreža. E su dolazili da vas pita ili onako da budemo iskreni ili nisu da sad pokušali? Rećemo iz nekih sela. Bilo je. Pa evo, ja ću pomenuti, recimo, selo Nišor, koje ne znam da li možemo da ga računamo u planinska sela, ali je i te kako bilo interesovanje. Znači, bilo je iz tih sela, ali ja kažem, na neki način smo pravili prioritet šta nam je u ovom trenutku... Dobra, gornji, srednji, visok, ja to gledam kroz neku prizmu nekakvog turizma jednog dana. Ozbiljna neke priče oko tih sela nije bilo, znači oni su se nama obraćali uglavnom kad imaju neki problem oko izvorišta, oko njihove neke kaptaže ili nekih delova i za sada se na tome zasnivo čitava ova neka saradnja. Što naravno ne znači, ja sam rekao, vodovod je otvoren za sve mjesne zajednice i za svaku priču, o svemu možemo da razgovaramo, ali u uslovima kada nemate dovoljno para, onda pravite neke prioritete i ono što smatrate da je važnije, to radite. To ne znači da ne možemo da pričamo i ne možemo da pravimo ono što ste vi pomenuli, nekakav plan. Da. Dvogodišnji, četvrogodišnji, kako god bude, o nekoj saradnji. Da li postoji nešto što ćete raditi, a da nisam pitao, da bi vas na kraju pitao, naravno, i o tome vi radite, gradite, pijemo vodu, ali i kako plaćamo, kad mislim da plaćanje, mislim sve ukupno i na ovo što ste rekli, poselimo i na ovde, ali da li ima još nešto što će u 2014. godini biti značajno, mada ovo što ste rekli fascinira, samo je KFE dovoljno, kamo li se ostalo? Pa evo, upravo tako, samo KFE, to je ulaganje preko 3 miliona evra. Naravno, mi ćemo nastaviti da sve ono što je mimo pokrivanja troškova da se opet preliva u investiciji, da to vratimo na neki način potrošačima, ali ima još dve veoma važne stvari koje bih hteo da pomenem za 2014. Izvolite. Odnosno, to je deo četvorogodišnjeg plana koji nameravamo da uradimo. Imamo dve važne stvari. Jedan se zove industrijski vod, to je vod koji vodi nehlorisanu ili sirovu vodu prema Tigru. Kao što znate, Tigar MH planira proširenje proizvodnje, novu fabriku koja se čini mi se jako brzo gradi, 700 novih radnika. Tigar Tires, da. Big Tires. Da, upravo tako. Naša obaveza je svakako da propratimo svu tu investiciju i obezbedimo... Vidim tamo ogromne cevi, šta je to? To je valjda za odvod neke kanalizacije, voda, razne... To su unutrašnje njihove, da, radili su izmeštanje kanalizacije, je rađeno tamo, ali ja u ovom slučaju govorimo o industrijskom vodu, znači naša obaveza je da jednoj ovako velikoj i ozbiljnoj firmi obezbedimo i dovoljno vode. Industrijski vod koji je star, opet, ne znam, 40-ak i više godina. To je i tehnička voda, ali i pijaća ili kako ćete to formulisati? Pijaća voda nije problem, znači... Tehnička voda više. Apsolutno, znači više govorimo o tehničkoj vodi koja služi u procesu proizvodnje. Na to mislim. Mi ćemo odvojiti opet neka 2 ili 3 miliona, vidjet ćemo od situacije u 2014. godini za postepenu sanaciju ili rekonstrukciju tog cevovoda. Čitav cevovod i rekonstrukcija bi koštala preko 40 miliona dinara, ali ćemo pokušati, kažemo, u tom nekom četvrogodišnjem periodu da saniramo dobar deo tog cevovoda, da eventualno neka tehnička rješenja nova nađemo, kako bi Tigar
ili kako god ga već zovemo, imao dovoljno vode za svoju proizvodnju. To je naša obaveza prema jednom velikom kupcu, znači obaveza kako pre svega je vodovoda, ali i obaveza grada da stvori preduslove za velike investitore. Tako da je to jedna velika stvar za sljedeću godinu gde ćemo početi da radimo, na svake godine ćemo menjati pomalo da bi opet, kažemo, u nekom periodu od 4 godine zamenjali potpuno taj cevovod. I još jedna velika stvar, uglavnom smo govorili i kroz program KFE-a i neke naše lične investicije vodovoda o rekonstrukciji gradske mreže, a zaboravljate da od Krupca izvorišta do Berilovca ima nekoliko kilometra voda, prečnika FI-600, to je najveći profil cevi od kojeg praktično zavisi snabdevanje grada. Da. Mi ćemo početi u 2014. godini sa laganom zamenom i tog cevovoda. Znači, u 2013. godini, čini mi se, tri puta nam se desilo pucanje cevi na tom glavnom dovodnom vodu, a time već rizikujemo da ceo grad ostane bez vode. Upravo zato hoćemo da i tamo počnemo da ulažimo ovaj novac, da izvršimo rekonstrukciju tog cevovoda. I to su dve stvari koje sam svakako hteo da pomenem, a koje su i tekako važne za vodosnabdevanje. Osim svega ovo što smo rekli, mada ste vi na samom početku pomenuli, ali ja hoću da apostrofiramo, to je ova istorijska stvar, a to je izgradnja tog centralnog prečistača otpadnih voda, koji bi u svakom slučaju bio veoma značajan, ali tu treba tragati za parama, za dobrim parama. Upravo tako, znači taj centralni prečistač po proceni stručnjaka iz KFE-a košta negde oko 10 miliona evra. Oni su bili spremni još najmanje milion evra. Mi je bilo ciljan dole negde. Pa mi smo imali parcelu koja... Nam je bilo reče. Da, pripala je zoni ili već ne znam šta će tamo biti, da, intermodalni terminal. Imali smo tamo problema oko nalaženja lokaciji, na neki način još uvijek ga imamo, da nađemo pravu parcelu, ali svejedno smo ušli u uži izbor za dobijanje sredstava za jedno ovakvo postrojenje. Kada sam malo prepomenuo uslove, meni se pre svega to učinilo jako, jako primamljivim, znači Nemačka država Srbiji daje 95% donacije, svega 5% je učešće Srbije ili lokalnih preduzeća. Bravo. Ja se nadam da naše ministarstvo to neće promeniti, premda je bilo neki govor da će država zadržati deo tog novca za sebe, da ćemo mi dobiti pod nekim drugim uslovima ta sredstva, što ne bi bilo dobro svakako, umjesto da i država pomogne svojim sredstvima ekologiju i zaštitu životne sredine, i ja se nadam da se to neće desiti. Znači, imali bi na raspolaganju nekih 10-11 miliona evra, kažem 95% donacije bi bilo, od 15 tih nekih konkurenata koje smo imali, ostala je grupa opština, gradova, od njih 7, među njima i Pirot. Samo još da nam kažete, odnosno da mi priznamo koliko plaćamo, odnosno koliko ne plaćamo, koliko vam to zaustavlja sigurno, kako situacija što se tiče tih dugovanja. Bilo bi nepošteno prema vama, od nas koji koristimo vodu, da vas ne pitamo koliko vam dugujemo. Pa, ja mogu evo, dok razgovaramo, pijemo vodu. Pijemo vodu, da. Ja pijem i kafu. I tu je voda. I tu je voda, ne može bez toga. Da. Ja mogu da pomenem dve stvari koje će izgledati kontradiktorno. Ako pomenem cifru da građanstvo duguje preko 50 miliona dinara, privreda preko 70 ili 80 miliona. Aj prvo ovo da vas pitam, koliko je iznos fakturisan? Mesečni, godišnji, mesečni recimo. A mi imamo negde oko 16-17 miliona mesečno fakturisan. Mesečno, ovako govorimo. Toga, dobim ciframa, nisu sve meseci naravno isti. Dobro, od toga naplatite mesečno. Pa evo, zato sam hteo samo da napravim jednu analizu. Ajde, izvolite. Ako vam kažem da domaćinstva duguju 50 ili 60 miliona dinara, a privreda 70 ili 80 miliona, to su strašno velike cifre. I onda možemo da izvučemo zaključak da u Pirotu... Za mnoge stvari od ovih investicija, eto par. Znači, evo, znači, za mnogo toga što bi uradili u jednom kratkom periodu. S druge strane, ako vam kažem da je procenat naplate, očekujemo da možda bude 92, 3, 4 procenata u 2013. godini, to je fantastičan procenat i to nema ni jedno javno preuzeće u Srbiji. Ali, razlika od tih 5, 6, 7 ili 10% do 100, svake godine u ovih 9 ili 10 godina je napravila ovu sumu veliku o kojoj govorim. Tako da, znači, uslovno mislim da mogu da kažem da su Pirotčanci dobre platiše, da redovno izmiruju svoje obaveze. Ovo iznos dugovanja je sakupljen na više godina, više godina, upravo da. Tako. Mi ćemo vratno malo prečistiti naše bilanse, neke stvari za koje smatramo su nenaplative otpisat ćemo, ali svejedno je, znači, suma poprilično velika ako tako gledamo. S druge strane, procenat naplate je izvanredan,
Znači, za bilo koje kriterijume i zapadne i naše neke balkanske ili srpske, procenat naplate od 93-94% izvreda. Svejedno, znači, Piroćanci mislim da su dobre platiše, mi ćemo pokušati da sav taj novac, kažem, ulažemo u te nove investicije, da ljudi budu zadovoljni i da naravno da nastave da plaćaju redovnu vodu. Sve Nikoliću, ja ću kao personalac da vam se zahvalim, da mi je veoma lako da razgovaram sa vama, jeste da tu postoje neke pripreme, jer ste čovjek koji u glavi ima sve informacije, zna svoj posao, da tako kažem, i to radi na način koji je do sada veoma uspešno. 9 godina ste direktor, ili tako? A negde u februaru mesec će biti punih 9 godina. Punih 9 godina, dobro, čestitam, evo prvi. Dakle, naravno će biti izuzetno izazovna 2014. godina, krupni su zaloga i vi ste spremni za to, sve ste lepo ispričali, ostaje još samo da vam omogućim da Piroćancima pošaljete, ne bih rekao novogodišnju čestitku, ali jednu lepu poruku. U trenucima kada su svi naši sugrađani i svi oni koji žive u Srbiji bombardovani raznim porukama koje nisu optimistične ni malo, teško je poslati bilo kakvu poruku koja je ohrabrujuća. Ali ja hoću samo jednu stvar da vam kažem. Sve ove godine, ovih 9, 10 ili već koliko, su bile teške, poprkos tome Pirot živi, Pirot se gradi, Pirot radi. Mi u Vodovodu, iako je najava za sledeću godinu će biti najteža u istoriji Srbije, opet ćemo imati svoje investicije i radit ćemo. Pa evo, to je nekako, čini mi se, možda poruka i svim našim sugrađenima. Bilo je teško, bit će možda još teže, ali evo, ja hoću samo da budem ipak optimista i da poželim svima pre svega zdravlje. Kada to imate, valjda ćemo preživjeti, nadam se, nekako svi zajedno i eto, očekujemo svi najavu toga nečega što je u Srbiji lepše, bolje, a mislim da su ljudi u Pirotu jako, jako skromni. Znači, samo žele da imaju nekakav skroman posao i da od svoje rada i zarade mogu da žive. Sve Nikoliću, ja vam pružam ruku. Čestitam na svemu što ste uradili. Moram da kažem, s obzirom da je naša akcija Ljudi za novo vreme u toku, da ste vi jedan od naših ljudi koji je dobio najviše priznanje Piroćana s godine, čime se ponosimo, vi ga potvrđujete svake godine, što je jako bitno, da ste dobili nagradu i u svojoj oblasti koju radite, što takođe potvrđuje kvalitet nagrađenih. Hvala vam lepo, ja vam želim najpre dobro zdravlje, naravno, i da iduće godine nastavimo, sarađujemo dobro i da u svakom trenutku, kao što ste do sada bili, budete spremni da vas i kroz jutarnji program i kroz ovakve emisije uključimo, jer javno preduzeće Vodovi i kanalizacija je deo Pirot, odnosno Pirot, i naša zajednička želja, obaveza, cilj, zadovoljstvo je da radimo za, upravo za ovaj narod koji nas sluša. Mnogo vam hvala i želim vam sve najbolje. Hvala i vama.